Mnogo smo čekali ovaj meč i hvala Bogu odigrali smo jako dobro u oba segmenta, napad i odbran, i stvarno smo svi srećni i zadovoljni. Projektali smo od početka do kraja, nije bilo nijednog druge dileme ko će dobiti. Pa, sa Hilom smo igrali do sad uvek dobro. I vodili smo nekad i pet razlike u Berlinu, pa smo izgubili utakmicu. Ali, evo, ovaj put smo izdržali do kraja. Dosta smo se pripremali, imali smo 6 dana pripreme za ovaj meč, dok je Kiel igrao u četvrtak. Ne, Kiel igrao u sredu utakmicu, jako tešku, protiv Kelcea. Iskoristili smo našu šansu, opet Kiel je jedna najboljih ekipa na svetu i mislim da smo danas odigrali stvarno jako dobar meč. Šta misliš, može li Berlin i do titule ove godine? Pa ova liga je jako nepredvidiva, jako teška, tako da nadam se samo da ćemo ostati na našem nivou, da igramo dobro. A mislim da će titula odlučivati do kraja, do poslednje kola, to je tako u Nemačkoj i u Bundesligi, tako da je sad, ja bih voleo, ali opet moramo da istrajamo do kraja juna i da vidimo kako će biti do kraja. Sadamo se svojom formom, ovo je bilo jedna sjajna predstava. Danas je bilo dobro, bio sam prehlađen, jedna 5-6 dana i povratio sam formu uz Dejana Perića, trenirali smo dobro, tempirali smo ovaj meč i hvala Bogu došlo je sve kako treba. Nema ni dana pauze, možda odlaz za Srbiju. Da, da, letimo sad večera za Srbiju i ujutru se okupljamo u Pazovi. Sad imamo let, mislim, u 15.09, u 9. Kako su očekivanja od nastupa reprezentacije generalno? Pa, ima malo promjena u reprezentaciji što se tiče igrača, zbog povreda, ali igramo sa Finskom u sredu i to je naš prvi meč za koji se koncentrišemo i da damo svoj maksimum, pobedimo Finsku i Slovačku u gostima, pošto realno smo mi favoriti u ta dva meča i to trebamo da opravdamo. Čeka nas svetsko prvenstvo u januaru, a ove kvalifikacije jedini protivnik koji je bolji od nas, zato što je bio šampion Evrope, to je Švedska. I protiv njih igramo u januaru, ja mislim, dvomeč. Oni su istoj grupi koji mi za evropsko prvenstvo, ali opet počet ćemo prvo sa Finskom, pa sa Slovačkom u Slovačkoj, pa Češkoj, ovaj, Švedsku ćemo da čekati u januaru. Hvala ti puno. Hvala i vama puno. Što se tiče senjora, ima ekipu čime većinu igrači ponikli u škole rukometa, rukometa proba Novi Beograd. Nekolicini igrača se predviđa odlična karijera ako budu vredno trenirali. Najbolji rukomet i dalje dolazi odavde. Balkan Handball, 15 godina.